Dođi. Ne unazad, dođi. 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 Brzo, brzo, ajde. Dođi. Dođi. Dođi vamo, ne ti ideš unazad. Dođi. Dođi. Ajde, upotrebi mišiće. Upotrebi svoje malene mišiće. Dođi, vidi. Ti ideš unazad, momak. Jel znaš to? Jel znaš da ideš unazad? Slinavko? Jel znaš, Slinavko, da ideš unazad? Ćemo se i uzeti. Ćemo spavati. Ćao, drugari. Ćao, drugari. Daj mi tu, Dudiću. Ajde jedan ošmijeh da vidim.